sve za ljubav, Anita ugađa Luki kao da je princ. Anita Stanojlović i Luka Vujović uživali su u rehabu daleko od pogleda ostalih učesnika, te je ona rešila da mu pruži vrhunski ugođaj. Luka je uživao na krevetu dok je Anita gledala da ga polako opusti i poradi na njegovom izgledu, te mu je čupala obrve. Sa druge strane, Asmin je istrajan u tome da osvoji majino srce, te tako ne propušta trenutak da joj priča o svojim emocijama. Gledam te, najljepša si na svijetu, rekao je Asmin. Ma brate, ona Maja je isto odlepila za tobom, samo se plaši da je ne povrediš emotivno, kazao je Terza. Kad uđem sa ženom u odnos, to je to, branim tu devojku, pored nje sam uvek, kazao je Asmin.